Baciš glavu. To je, slikaj. Dobro. Ozi ga. Ovo stvarno dobro da ima. Pa ga neki da, više ne bi ništa imao protiv nego... To si meni mnogo više rakim sipao. Šta? Nego komarci. Rakim sam usipao ove moje. Ozi ga, ozi. Zanko ću. Šta je? Šta hoćeš? Tako, jedan me slike ili snima, ne znam šta radim. Snimke se snima. Snima me. Ajde, sinosa, Moram baci da da si pojedem. prvačnik vidio. Ajde, baci tu si. Dule šišarka. O, može se privati. Zeli, da proba zeli, dođi. Šta da probamo? Daj da probamo. Evo da probamo. Džus bate pora, slinavko pora rakijeme. A dobro. Vidi, on ne voli. Izgleda da nije sladokusac. Ne, Milan eksperimentišemo nekim miksovima pravimo. Ti si... Pa je Dušan zamorac, na njemu da pravimo on prvi proba. Ako povrati, znači, ovo spisuj. Ne, dobro, sad sam prezir. Ovi noževi, brate, ko Rambo da ih zabovu. Milan,